malo sam maka, malo sam maka. Dobar dan, dragi pacijenti. Kako ste danas? Ništa? Dobro. Onda ćemo ovako. Karlo, koji je tvoj problem? Karton. Karton. Znači, danas je samo za vježbu. Sljedeći sat ocjenjujemo prijepis. Kako ste, profesorice? Uvijek dobro, mila. Ante! Ante, Ante, Antonio, što tvoja torba radi u tuđem uredu? Pa nema nikoli. Makni je odmah. Pa ja ne znam, djeco, ja sam bila učenica generacije, ali to sad nije bitno, da nisam imala svoje ponašanje, to ništa ne bi značilo. Carlito, jel ti to gledaš u tipkovnicu? Tipkovnice nema, ona ne postoji. Sad ćeš dobit kartončić. Izvoli, pa ćeš se lijepo vratit na početak. Da li tebi izgleda kao kazna Božija? U redu je, Karlo, možeš otvoriti oči, nema više kartona. Ante, kako se ti osjećaš? Jesi spreman danas reći više od jedne riječi? Šššš. Dobar dan! Dobar dan! Ništa. Da vas ispitujem kao? Ne moram! Ja! Ja! Vrsalović, na kart. Ajde, Vrsaloviću, ti mi reci glavni igrač Švedske. Stokolom. Kako? Stokolom. Što ti nis bio u školu kad ste učila skola spačiti? A nam ste maš ja i ja sam ovo ispraviti. Jurić, ne ispraviš li ovo do kraja polugodišta? To ti je što se kaže, hasta la vista. Ni danas ništa, u redu, Ante. Marina, podigni glavu. Matić, ajmo odgovarat. Profesorice, mogu li ja drugi put? Još nisam naučio. Pa dobro, Matiću, to će biti jedno veliko znanje. Batinić, ajmo, nemaš mi niti jednu ocjenu. A profesorica, ja sam imala balet, stvarno nisam stigla naučiti, molim vas, mogu idući sad. Plesat ćeš ti meni u šesti mjesec. Križan, ajmo. Drugi put. Drugi put, nemaš niti jednu ocjenu. Pa dobro, Marina, trebat će ti vodotvorna maskara u šesti mjesec. Pripremi. No, Marina, koža će ti se oguli koliko plaćeš. Karla, šta tebe uči? Da prva ne teku! Ajde! Mrkonjić, izađi! Amo! Reci mi šta je gospodarstvo? Gospodarstvo je ljudska djelatnost koju čine... A za gdje je to? Ništa, profesorica. Aj, mala nastavka, naučiš ću ja se. Ime je kemijsko. Eni. Eni. Djeca, ja sam razmišljala da u subotu ujutro otiđemo u salon, zato što jasno da je to jako korisno. Ja želim da vi dobro otvorite ovo grani boj salone i tako to. To je jako dobro za vas. Ivana, si ti bolesna? Pa izgledaš kao krepani pas. Svejedno, trebala si se probuditi. Prošli put smo radili o lipskom preporodu i tako dalje. Morena, je li ti to drugi predmet? Je li ti to na mom satu radiš drugi predmet?
Znaš šta? Znaš šta to znači? Muzo, jel ti to pričaš? Ajde, dođi pa ćemo ja ti malo da pričam. Dođi vam. Eni, koje godine je bila Mohačka bitka? Mohačka bitka? Da. 1926. Koje je to stoljeće, Eni? Stoljeće. Djeco, ja ne znam da vi znate koje je ovo stoljeće, ali Eni očito ne zna. Eni, jesi otkrao koje smo stoljeću? Katja, šta imamo s tobom? Bilanca. Znači, da ne smemo puno zapisati, 3. G, 3 sad ispri vas, tako da morate ih stići. Amo reći jedan zadatak. Jel može? Može! Ajde! Sve može! Amo, jel zna neko koliko je aktiva pasiva? Profesorica, može aktiva biti 5000, a pasiva će. Pa koliko ja puta mora reći aktiva i pasiva mora biti u ravnoteži! Bilanca mora biti u ravnoteži, pa kako to ne znate? Milane, koji je tvoj problem? Sač. Nisam to što misliš, samo jedna klavuša. Idemo, sada te... Ja me pozak se namiju, ja se neću, ej! Ma, pa šta je? Pa šta je ovo, ne znam stvarno. Pite, da ćemo sprati, ja je me! Dp! Pa će mi isprati. Ti su se ljudi, šta vam je u jedan put? To migrena, dođeš meni ovih dana, sad me pusti, da u mraku budem sama. Idemo, sociologija. Razvio je 3 stupnja. Ma ljudi, nije vama ni lako. Ema, šta tebe muči? Zadnja lekcija. Gucci, Gucci, i Dolce & Gabbana, dobar život, jača mi je strana. Ja danas ispitujem cijeli sat. Pa ne može. Može. Da, da, ne može. Molim vas, ej, ej, ej. Hoća je da, no, šta je ovo? A šta je ovo, Eni? Pa, muškarci, amo kavi, šta je ovo? Amo, mate, brzo ploča. Mate. Ama pločka! Vidi ga, vidi ga, hajde. Sve morate lipo naučit, pa da lipo priše. Sve moraju znat, sve, sve, sve. Ja vam dajem najbolji savjet, bogato se uda, cure moje, lipo za muža pomoca, nabavno. Da Bog da se i ti udala! Sad se nahavno šalim, jeli. Amo... Amo, amo, Ema, ajde, Ema. Što se za neotvorene besta? Ha, nisi naučila, ne može to tako, Ema. Ti si redovan mučenik i ja sad tebi moram dati jedinicu i nauči da sljedeći put. Moj Vukoreto, šta se tebi dogodilo? Vukoreto, šta? Pokoreba! Znači se oba u razred, zavod će zavio u korist! Zavod će zavio ne samo iz razreda, nego iz ove škole, ali jasno! Ti još Tatjanu ja zaboravio. Profesorice, mogu ja već cekit na mi je? Smije mi se kaže. E da, nisam vam rekla, lektira je u srijedu, jesam li jasna? Ne, vi ste Tatjana! Niko mi se smije kaže. Ma ljudi, vama definitivno pomoći nema. Du, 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 nema nam pomoći. Du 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 du.